officiellement en France depuis le mois d'octobre. Un mouvement prend de l'ampleur qui tout d'abord s'est constitué en opposition. U Francuskoj je počeo veliki pokret otpora zakonu koji je potpisao predsjednik Hollande, zapravo zakona ministarke pravosuđa Roi Taubira, ministarka Taubira, koji uništava biološku vezu između roditelja i dece, ugrožava sva prava deteta i decu tretira kao robu. Ovaj protest izrastao je u ogroman pokret koji je samo u Parizu okupio više od milion ljudi, a sada se u njemu pokrenula čitava tradicionalna Francuska po svim gradovima u unutrašnjosti. Nasuprot onima protiv kojih protestujemo, koji su svoj pokret nazvali brak za sve, mi smo naš pokret nazvali protest za sve. Naš opšti protest obuhvata više raznih pokreta u koji spadaju Francusko proleće, pokret svih nacionalnih ljudi, zatim pokret budnih, koji okuplja mlade od 20 do 30 godina starosti i koji je mirovni pokret baziran na religioznim vrednostima, ali ne konfesionalne prirode i otvoren za sve. Zatim, novi pokret Homen, koji je nastao kao reakcija na agresivnost novonastale borbe polova. Svi ovi pokreti imaju i socijalnu dimenziju. Mi se svi okupljamo ispred nacionalnog parlamenta, gde svake noći pevamo, sviramo, čitamo i bdijemo. Quasiment tous les soirs devant l'Assemblée nationale avec des bougies et des chants, beaucoup de lectures, de textes politiques. Nadamo se da će iz ovog velikog protesta nastati kompletna obnova francuske omladine, koja je svoju borbu internacionalizovala, jer kada je zakon u Francusku na silu izglasan, nasuprot volji čitavog naroda, mi smo potražili solidarnost u drugim zemljama, kao recimo u Italiji, Nemačkoj, Austriji. A u Srbiji smo našli solidarnost u srpskom pokretu Dveri i naša borba tako dobija svetsku dimenziju. Treba reći da smo mi pokret mladih identitera, mladih boraca za identitet, a u okviru ovog pokreta nalazi se i pokret solidarnosti za srpsko Kosovo. Puisque ce n'est pas quelque chose qui concerne uniquement la France, mais qui concerne toutes les sociétés et tous les pays du monde. Naša borba je internacionalna, jer ovaj problem jeste problem svih zemalja i svih društava i preko ovog otpora zakonu Taubira mi se borimo protiv lažnih, a za prave vrednosti, što danas čini jedinu moguću borbu u takozvanoj konzervativnoj revoluciji.